Zdravo društvo, dobrodošli na FSKPZ kanal, igramo Far Cry 4, pozdravljao se Vlada, naravno i AJ. Evo nas ovde na mostu, sećate se da smo ovde imali akciju neviđenih razmera. I vreme je, drugari, da se bacimo konačno na ovaj severni deo Kirata. Morali smo u prošloj da se vraćamo, da ovde još oslobađamo ova dva outposta i ovaj bell tower, ali sad je ovaj južni deo skroz čist. I možemo da se bacimo, recimo, odmah na ovaj bell tower. Ne znam da li je pametno sad da napadamo ovaj fortress. Ali ja sam teo malo da zađem ovde da vidim šta ima i eventualno ovaj bell tower da oslobodim. Da bismo otkrili već neki tu početni deo ovog severnog dela Kirata. Pa se možemo onda vratiti pa raditi misije. Neke main story ili već vidjet ćemo šta i kako. Krećemo. Jesam ga obeležio? Jesam. E, da. Pre nego što nastavimo dalje. Au, mislim. Šta je ono? Aha, to su srne. Ili šta li je već? Pre nego što nastavimo dalje, pa mi smo totalno zaboravili na skillove, drugari. Pogledajte koji mi se skill otključao. Dominant strength. Dobijamo još malo health slotova. Treba će nam. I da li nam se još nešto otvorilo, jeste Karma Boost. Keep learning these skills to add plus 5% boost to your Karma Reward. Aj, joj, ovo može 10 puta učiti ovaj Karma. Aaaa, pa to trošim, jasno. Praktično 10 puta mogu da učim ovaj Karma Boost. I svaki put mi se malo nabustuje ovaj bonus koji dobijem kad dobijem karma experience. Ok, ostavit ćemo ga sad, odnosno za sad ovako. Focus syringe level 2. In addition to default effects, it is now much harder for enemy weapon fire to hit you when you are moving. Nice. Pa ajde, naučit ćemo i to. I može ovo. Idemo dalje. Sad ćemo malo da se vozamo. Ali ovo su sve novi predeli. Ohoho, šta je ovo? Što se ovaj put ne čisti, a momci? Ko zna šta nas čeka. Ovde bi sad trebalo da bude kao malo teže, odnosno da budu jači protivnici. Ali vidjet ćemo. U svakom slučaju lepo izgleda. Ćemo da uključimo ovaj autopilot da bismo mi mogli malo da uživamo. Uuu, vidi, tu je i amitica. Tamo outpost, ono što se puši tamo, onaj crni dim. E, vidiš. Ček. Čekaj, jesi ja blesav ili... A, evo ga ovde. Biće ovde ždinjanja, drugari. Ne. Čekaj da vidim, možda je to isto negde ispod. O, vidi. Ovde imamo neki refill sa oružijama. Evo i strela. Čekaj, to neka možda malo drugačija strela? Nije, isto je to sve. Dobro. Ajmo mi... Na naše sokoćalo, pa nastavljamo dalje. A, ovde je bio neki poster, Vladimir. Ladno si ga zaboravio. Ohoho. Ovo si ti čvrst momak čoveče. Evo ga, i sad će dobiti 25% više karme. Hey,
majke ti, gde je ovo? A evo ga. A, ovde su drugačiji postari, pogledajte. Dobro. 61 od 150, još ni na pola nisam. Idemo. I još jedan skill sam dobio. U, je li ovo ovaj Royal Army? Jeste. Kako sam ga odvalio. Konačno. neko me dere se i pita me, ovaj, jesi ti izgubio razum? Ždinjam s ovim blup kao lud. Evo ga. Šta se ovde dešava, ljudi? Kakva je ovde akcija i reakcija? Ovo je ovaj čvrst nešto bio, a? Ko ovako ždinja? A, učini mi se, nije tamo. Ali ovde je negde. Što se skrivaš? Istroši svu municiju, bok te tvoj. Ajmo mi dalje. Nikad nećemo, ako nastavim, nikad nećemo stići do Bell Tower. E šta ćete kad imamo puno stvari u igri? I ona vlada sve voli da vidi, da čekira. Ujebote, šta je ovo? Ovde je divljiland otprilike. Okej, okay, a ovde treba negde. Sada treba nekako da se popnem. Možda sam trebao ići još dalje. A nije, evo ka. Treba da kupim one mape. Nikako to da uradim. Ovo vidi njih. What the fuck, Vladimire? O-o. Odakle si ti sišao, Gary, sa ziplajna, a? Da, ove teže ubiti, definitivno. Ne padaju od jednog nožića. E sad. Batko moj. Ovde će sad trebati da se nađe put. Sad gledam samo uz ove merdevine i to je to. Aha, Vladimire, da, nadaj se, nadaj se. Social harmony. Odlično, još emoa, hvala. Vidi ga. Šta si ti krenuo na mene, macane, a? Sva sreća što sam obratio pažnju na tebe. Moj momčilo. O ne, ovde opet treba skakat. Ah, uspeo sam, dobre. Shit, ovde čujem. Ovde čujem nešto, a da. Ček, sad ćemo mi to morati da rešimo ovako. Tako. I opet ćemo morati da skačemo. I ovo je baš jump.
Dosta, bre. I šta još? Ništa. Samo ona sačma ili šta li je već. Ok, društvo. Ipak ćemo mi sa ziplajnom. To je to. Sve smo puni. I para imamo sad, fino. Ajde vidimo šta smo mi ovdje otvorili. A šta nismo? Vidi. Ovo je jako lepo. U sunce ti vidi šta ovdje ima. Mogli bi da puknemo, ako se slažete, i recimo jedan outpost. Ajoj, ovo je daleko. Da li mi ovdje imamo neka kola? Moramo izaći negdje na put. O, čujem već nekog tigrića. Da. A, to ga ovi drže. Ajde sad da im oslobodimo tog tigrića. Učučuć, još ubit tigrića. Ja se zajebavam. Teo sam nožićem da ga ubijem. Vladimire. Ne valja ti rabota, Vladimire. Aman ljudi, pa to konačno. To meni treba. Čoveče, ala se ovo kliže, kao da ste na ledu. Pogle. Jako su... Jedina prava mana u ovoj igri za sada je što su stavili na jedan stik i napred i nazad da se ide. To je... bez veze. To banishing Pagan Min and his lackeys from the airwaves once and for all. Nearly all the bell towers in Kyrat are now broadcasting my soothing voice to your ears. Amazing! Not only that, but I'm going to share the identity of the man behind it all. Ajay Ghale. Or, as we all pronounce it properly, Ajay Ghale. In fact, I have a bone to pick about Ajay Ghale. Da, po engleski je AJ Ghale. Volim ove nožiće. Obožavam ih. Vid njih. Ko dolazi? Mislim da će ovo biti dovoljno. Šta kažete, ljudi? I uživajte. What?
Šta se događa? Dobre, ja sam već mislio da je neko... gde? A to je još gore, ne verujem. Ovde je negde Amita, a nije. A šta je ovo ovde? Garant sad se derete iz sve glasa. Vladimire, nastavi prema outpostu. Nemoj da nas nerviraš, svaki čas staješ. Jebeš. Ja tako volim da igram igre. Volim svugde da zabodem ovaj moj nos. Što ponekad ne valja, ali... Ej. Ovo je novi auto. Ovakvi nisu bili oni pick-upi tamo u južnom delu. Pogledajte ovde, prosto kako se pokrenete, tako krene neka frka i trka. E, a vidi ovo ovde. Okej, ajde sad nemojte da me kudite, eto tu je blizu ovaj, na sto i nešto. Koji me je video odande, majke ti? Video sam na trenutak da je neko krenuo da me snima. Da se popnem ovde. Kako me uplašio, čoveče, ja sam ga čuo odande negde. Dobre, nije me ništa ni oštetio. Ako sad smo i ovo obrstili, ajmo mi konačno... A, ovde ćemo morati da se penjemo, ali vidim tamo da možemo da koristimo grappling hook. A, kažem, ja volim tako polako da istražim sve. Verovatno među vama ima i nestrpljivih i rašera. Kako vi volite da igrate igrice? Ajde, napišite u komentarima. Volite brzo, onako rašerski? Igrate samo main story ili idete, istražujete, skupljate razne druge stvari, radite side misije? E, evo ovde možemo da se popnemo. Ima nas svakako. Ja recimo imam drugara koji... Znate kako igra igru? Stavi na easy... I ako još može da se nađe neki cheat za unlimited ammo i god mod, i to je njemu fantazija. Shit, ovde ima kerova. Pa gledajte. Uuuu, shit! Uuu, uopšte ne valja. Mo šta je ovo? Čitav šte nećak na mene. What? Šta je to puklo? Uuu, šta je to puklo? Evo šta je puklo. Toliko o mom steltu. Ćućućućućućuću, kako ždinjaju. A! Iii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 
Ovo je haos.
What the fuck, šta ovo leti? Ju, alaš dinjaju. Ništa. Dole ste. Samo pičte. Sad ću ja da skinem ovog garišu. Tako. Mnogo si ti. Gde si? Odakle? Odakle se oni sve pojavljuju? A ne, ovo nije. Shit. Kako ždinjaju, ej. Sa svih strana. Još! Kako sam haos napravio. Iju. Shit. Vid njega. Kakav haos. This is going to hurt. Idi bre, begaj čoveče, šta je ovo sad? Ko sad mene tamo vidi? Aaaa, konačno, shit, nemoj da se zaglaviš još. Čoveče, kakav je ovo fight bio, ne verujem. Pa da li ste vi normalni, majke ti? A, ne verujem. To, samo keš. Ovi daju više keša, a? Pošto su jači. Nemam pojma. Ju. Moje šunjanje opet nije urodilo plodom. Ko dolazi? Dobre. Kako koče čoveče, ono. Sreće pa ovde u Kiratu na kolima kočnice rade dobro, ono. Jedino što radi dobro. Evo ga. E kako ga stave, majku vam vašu. Ma sve je okej, ja sam zapalio poster, nemojte se paliti. Pogledaj ovo čoveče. Ludnica. Karma level 6.
Ju. Sad već imamo para ko šodara, a? Hoćemo možda da isprobamo neko novo oružje. Možda neko signature. Ej, cannon. Vidimo kako ovo radi. Magnum. Umjesto čega možemo da ga stavimo? Aj, umjesto ovog. To be exterminated. What's this about bees? You, can you help me? Mogu. The Royal Army took over my bee farm. Soldiers found gold in the area, threw me out. Now they're getting ready to burn the hives. Where's your farm? I'll show you on your map. Please, bees may be small, but they're integral. The Royal Army doesn't realize this. All they care about is mining gold. I understand. I'll save your bees. Okay. Pčele, idemo da spasimo pčele. Ovo je imala farmu. Uuu, gle ovo. Ovo nije zajebancija. A, pa mi smo tuda već prolazili. Tamo kad sam vas imitirao kako sad reagujete, ono na... Na ovo moje non-stop zastajkivanje i istraživanje. Šta je ovo? Who shoot you? A, ovo je ovaj flamethrower. A bok te. Au, čoveče, Magnum puca u tebe, čoveče. Vidi ga. Ne verujem. Ostavio sam ja plop za svaki slučaj. U stvari nije plop, nego pljup. Tu pale, vidi, vidi. A ja moram da ih rastorim sa nekim određenim. Jao, shotgun, pa gde shotgun, majke ti, ono. Ajde. A kill two commanders with shotgun, okej. Ajde. Kako me snime, brzo. Ništa, sad ćemo da promenimo lokaciju. Čekaj, moram prvo da ih označim. Aha, ovo je komander, okej. Dođi, dođi. Jebote, šta je ovo? Ste vi videli ovo? Pa super. Keep under pressure. Moram pobeći, ovaj će me zapljusnuti. Ju, koliko sam ja puta njega odvalio. Pa saš ti da vidiš, gariša. Još nije mrtav.
Još jedan. Jao, fuck, jedan od njih je bio commander. Ah, for freaking sake. Jao, kako sam te promašio. E. Ne. Pogledaj šta je tu heavy-a, ej. Ne, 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 granata. Pogledaj sad što su se... Jebotala tuku čoveče, neverovatno. Pogledaj. Like a bird. Ako da mi malo promenimo ovo. Poziciju. On se sad jadnik pogubio. Vidi kako me snime. Kakva bitka. Ah. Čoveče, koliko vam treba, ono, neverovatno. Okej, okay, jedan je... A, tu si, gariša. Gde sam sad pao? Ajde bre, umri više. You need to take a picture, a? Ju, a se raspogariša, ej. I s njim, i ovaj pored njega, je. Znam što, onaj heavy. Dobra stvar je što su oni spori. Baš me zanima sad kako ću, koliko će mi trebati ovog da roknem. Vidi. Neverovatno. Čekaj, ne. Uf, eksplodiralo je ono bure. Uf, još jedno je bilo tu bure. What the frack, što se ovo desilo? Ova palma se nešto izdegenerisala, pogledajte. Oh god. Ubisoft. Ne može da prođe bez nekih zajebancija. Da li je moguće? Aman zaman čoveče, od čega si? I ovaj fight je opasno dugo trajao. Pazite ovo. Šta se desilo bre ovo? Neko drvo se iskiketilo, ono izgleda. Svašta.
Boga mi, ovo smo ždinjali ovdje, drugari. Ali smo ga išdinjali. Da, da, ovdje su već malo teže misije. I teži su protivnici. Ali nema veze, veći izazov. Imaćemo zanimljiviji gameplay. Je li tako, drugari? Bože mili. Društvo, to bi bilo to za ovu epizodicu. Otvorili smo prvi outpost na severnoj strani. Otkrili prvi Bell Tower, odnosno hijackovali ga, ajde, na severnoj strani. Nadam se da vam se dopala ova epizodica. Evo sad više nema ovog glitcha, pobegli smo ono iz vicinity-a. Očekujemo vas u sljedećoj, novoj, da zajedno sa AJ-om i Vladom igramo Far Cry 4. Šta? Ček, sad ću ti pomoći, stani. Jao, sad nemam ovu pucu. Ček da im koliko će mu trebati. Ajde. Tvrdoglavi medved. Pobeš. Tamo ima još jedan čoveč. Pogodio sam ga u guzicu, ali to mu je... pobeže, mrzi me sad da ga vijem. Društvo, to bi bilo to. Sada skraćena verzija ide. Do sljedeće epizodice na FSKPZ kanalu. Pozdravljam vas AJ i Vlada. Arrivederci.